Veliki pozdrav, dobar dan. Danas na testu imamo kontroler koji neće da se puni. Dakle, kada utaknemo kabel za punjenje, lampica ne svetli. Dakle, u 90% slučajeva jeste problem u konektoru za punjenje. Može da bude problem i u ploči ili u flat kablu, ali 90% je u ovome i danas ćemo menjati konektor punjenja. Ono što će nam za to biti potrebno, naravno kontroler koji je neispravan, jedan krstasti šrafciger, jedna špatulica za otvaranje, jedna pinceta, kao i konektor punjenja. E sad, pošto svi znamo da postoji verzija 1 i verzija 2 ovog džojstika, spolja su svi isti, postoji 5 različitih verzija adaptera, 5 različitih verzija USB adaptera, tačnije. Kada otvorimo kontroler, vidjet ćemo koji je i taj ćemo zameniti. Krećemo, dakle, prvo standardno, tako što skidamo ove šrafove. Kada smo skinuli šrafove, dakle, sa plastičnom špatulicom, krećemo polako da otvaramo kontroler. Vrlo polako da ne oštetimo ove plastične žabice. I sada skidamo ovu plastiku. Evo ga flat kabel, njega ćemo vrlo polako skinuti. Odložit ćemo ovaj deo sa strane i eto ga ovaj deo, dakle to je konektor punjenja koji ćemo sada zameniti. Prvo što treba da uradimo jeste da skinemo ovaj deo ovde. Polako skidamo ovu plastiku. Nakon toga i ovu. Vrlo lagano. Ovaj light bar ćemo isto skloniti sa strane. Eto ga konektor. Znači njega ćemo pažljivo odšrafiti. Izvući ćemo ovaj flat kabel. I eto ga, dakle, ovaj treba zameniti, u pitanju je JDS 040, dakle, to je ovaj. Stavljamo novi i vraćamo nazad. Stavljamo ovaj selotejp na novi, ovdje je bitno samo lepo da se uglavi. Znači da legne na ono ležište. To je vraćeno. Vraćamo i flat kabel. Njega ćemo vratiti uz pomoć pincete bolje. Eto ga. Redom vraćamo onaj light bar. Nakon njega ova plastika. Bitno je samo sve lepo da nalegne na mesto i poslednja je ova plastika koja ide ovde. I sada vraćamo nazad ovo kućište. Flat kabel. Eto i to je ušlo na svoje mesto. Vodite računa takođe da ne oštetite ovaj flat kabel. Doduše nije strašno ako njega oštetite, nisu oni skupi da se zamene, ali ovaj konektor je ozbiljan problem ako se ošteti. Dakle, vodite računa o ovom konektoru na ploči. Vraćamo plastiku nazad. Kad je sve leglo, vraćamo šrafove.
trebalo da bude to. Sada ćemo probati da li se kontroler puni. Evo, kao što možete da vidite, lampica sija. To bi bilo to, dakle videli ste ništa mnogo posla, brzo se završava. Otvorite prvo kontroler, vidite koji je konektor u pitanju, nakon toga poručite odgovarajući i za nekih 10 do 20 minuta možete rešiti ovaj problem ako se kontroler ne puni. Naravno, u svakom trenutku možete i zameniti ovaj sam USB konektor, to jest ovaj USB. Možete odlemiti stari, staviti novi, ali s obzirom po ovoj ceni po kojoj se prodaju ovi konektori, mislim da nema potrebe da se maltretirate, da odlemljujete, zalemljujete, dakle mnogo je lakše uzeti i zameniti celu pločicu kao što ste gledali u videu i rešiti problem. Hvala što ste gledali ovaj video. Ako do sada niste, obavezno zapratite kanal, imate mnogo zanimljivih videa što se tiče popravki kontrolera, savjeta za kupovinu konzola, razliku između originala i kopije istog ovog DualShock 4 kontrolera, dakle dosta zanimljivih videa. Ponavljam, obavezno zapratite kanal, a mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!